Katarina, odnosno Ana, dobroveče, dobrodošli u Veliku Planu. Moram da kažem da mi je veliko zadovoljstvo što ćemo večeras na samom otvaranju festivala 43. pozorišnih Masukinih dana upravo da gledamo jedan od najlepših komada, ne samo ruske klasike, klasike uopšte, Anu Karenjinu. Shodno tome da zaista možemo da kažemo ovaj komad vi nekako iznosite vrlo ležerno i odgovara vašem senzibilitetu. Kakva je to ljubav Ane Karenjine prema Vronskom? Da li je to ljubav bezuslovna, da li je to prema vašem mišljenju, kako biste okarakterisali? Prvenstveno, dobroveče. Zadovoljstvo je da ovaj večeras otvaramo festival. Ja sam prvi put ovde. Ono što je jako bitno i meni jako znači da nadam se da ću uspeti da prenesem svu tu emociju o čemu vi pričate publici, da će publika uživati. Verujem da su očekivanja velika, a verujem da ćemo opravdati ta očekivanja. Što se tiče te ljubavi, ta ljubav po mom mišljenju i ono što ja ovaj večeras igram i trudim se da prikažem tu najčistiju, najtananiju i najiskreniju ljubav, ogromnu u velikim dakle, razmerama. Iskrena, nije destruktivna. Nije... Ne, nikako, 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 nikako. Da. Ono što sam saznala to je da se ovaj komad na sceni Niškog pozorišta igrao davne 1913. godine i sada ponovo. Da tako? Jeste i moje zadovoljstvo da sam baš ja u ovom komadu i da je baš meni poverena ova uloga. Pored vaših ostvarenja, ostalih glumačkih, koje biste onako posebno izdvojili? Pa ovo. Ja sam, da, 11 godina rada u Niškom narodnom pozorištu i za 10 godina rada, eto ovo je, da kažem, kruna nekog mog rada i može li više. Ana Karenjina, mislim da svi maštaju da se prosto ta uloga ili se desi u karijeri ili ne. Meni se na sreću desila. U nekom narednom periodu gde ćemo još gledati i videti Katarinu? U Niškom narodnom pozorištu i sad... Isključivo. Isključivo u Niškom narodnom. Ja sam tamo stalni član i imamo ove raznorazne gostovanja, ali to sve zavisi od meseca do meseca, tako da mi to unapred ne znamo. Predstava počinje za koji minut, mi vas nećemo više zadržavati, ali ako bude se bude ukazala prilika da nakon predstave razgovaramo, onda ćemo... Biće moje zadovoljstvo. Da podelimo impresije sa vama. Tako je, tako je, može, naravno. Hvala najlepše. Hvala vama, sve najbolje. 43. Masukini pozorišni dani upravo počinju, publika upravo ulazi. Ana, ono što želim da vas pitam, da li ste tražila karta više ili mnogo karata više, shodno tome da moramo da poštujemo epidemiološke mere i da bi sala verovatno večeras bila prepuna, da je to tako moglo da bude? Mislim da se tražilo dovoljno karata da bude ispunjen svaki epidemiološki propis, a i da opet sala deluje prilično puno i da svako ko želi da pogleda ovo impozantno pozorišno delo nađe se večeras sa nama na otvaranju 43. Masukinih dana. Ana Karenjina, evo, imali smo prilike da upoznamo Anu, odnosno Katarinu. Ono što sam i pre nekoliko dana razgovarala sa tobom u studiju, zašto ste se odlučili baš za Anu Karenjinu, da se sa Anom Karenjinom otvori ovaj festival? Zato što je to prava ansambl predstava koja je potpuno, da kažem, sveža po stvaranju. Ona predstavlja prvo delo, da kažem, najvažnije delo od Niškog narodnog pozorišta ove 2020. i 2021. godine i zaista to je književno delo koje je postavljeno na daske koje je život znači, što bi rekli naši glumci, i sa pravim razlogom. Otkriva se u njemu jedno pitanje na koje nikada, mislim, do kraja života ne možemo da pronađemo odgovor i o tome smo pričale. Da li imamo prava da volimo do bez ostatka kada se protiv nas urote i moralna načela i neke ustaljene tekovine, porodica, da li imamo prava da budemo srećni na osnovu nečije nesreće? Ovaj razgovor smo počeli upravo o tome da li se tražila karta više, ali kad je već reč o kartama, gde karte mogu da se kupe za čitav festival, za sve predstave i da li su još uvijek? Mi nemamo komplet karata, pojedinačne su ulaznice, naravno da svako može da pronađe ulaznicu za željenu predstavu u samom Centru za kulturu od 8 do 15 sati svakog dana, odnosno na blagajni nešto pola sata pre početka predstave. I važi telefon za rezervacije 026 514 746. Ana, znamo da Plana ima svoju vernu pozorišnu publiku, da li ona tu večeras? Pa ja kad pogledam ova lica, jeste, tu su.
tu su. Hrabri su. Ovom prilikom pozdravimo i da im kažemo da ćemo se družiti i sve do 15. decembra, je li tako? Do polovine decembra družimo se i ono što također želim da kažem jeste da zaista im čestitam što su odabrali da svoje večeri, uprkos koroni, uprkos možda malo protraćenoj navici da dolaze u pozorište, odlučili su se da počnu sa nama Masukine dane. Hvala. Zahvalna sam im. Jesam došao da, došao sam da, da čujem od vas. Došao sam da, izvinite, to sam već rekao. Da. Želao sam da vas pitam, da bar malo razmislite. Evo, koliko god vam treba vremena, mislim. Vi ne treba da žurite uopšte, da. Da vi i ja. Da vi postanete moja žena. Ne. Ne, izvinite, to je sada nemoguće. To je odgovor. Drugi ne postoji? Ne. Ne, izvinite, ja sama ću na klizanje.